Šota, ako te u kovatu imate izlome, skrobarsku lopatu, kad saznaju da im žene maziš i da kao vampir kroz prozor izlazi. O, dobar dan, dobar dan. Evo malo čitam ove novine i ne mogu da ne kažem, ne mogu razmišljam. Slušajte mene da kažem ja tebi. Što bre pljujete ovu pesmu što je izašla? Od ove Katarakte. Meni ona bre dobra pesma, baš sam preslušao par puta. Nismo mi svesni koliko ona nama pomogla. Ona u pesme, pored kose i pored tih osnovnih stvari za održavanje domaćinstva, priča bre o zdravlju. Ona ti kroz pesmu kaže da imaš problem sa jetom, sa slezinu i tako dalje. Zamisli ti odeš kod lekara i onaj ti tamo kaže: slušaj Bajo, mnogo si rokao, alkohol, ti izgubiš jetru, imaš rak jetre. Umjesto toga, on ti pusti Kataraktu, razumeš? I ona ti kroz pesmu stvari objasni šta je stvar. Mi svesni nismo koliko su mi glupi. Nemojte da pljujete to. Ja sam čak pričao sa Žocom, ovim našim grobarom, tu iz Istopolu, da smo došli do nekih zajedničkih rešenja kako da što bezbolnije prihvatimo kad odemo na najsvet. Pa tako da, recimo, ja sam došao do nekih epohalnih ideja za nadgrobne spomenike. U meni tu ima jedna komšinica, ona je sad već matora, čekamo da baci po šipu. Ona je radila u bioskopu Partizan. I tamo kao klinci otišli, gledali smo, odilazili tamo, gledali one porne filmove. A ona prodavala karte. Zove se Leposava. Ja sam osmislio, recimo, kako njoj da piše na grudnom spomeniku, onako lepo. Pa kad priđeš da budeš onako domaćinski, a ne da plačeš tamo. Ja bi ovako njoj to isklesio. Ispod ove ploče leži Leposava lepa i u grobu karte cepa. Pa kućeš lepše. Ima tu jedan isto komšija, Milun, Lune ga zovemo, Baksuz, sačuvaj Bože. Sačuvaj Bože, nikako da se skoncentriše i da ode. Nema šanse. 5 put pokušavao, 3 put koronu, sve on tu pevao. Ali veliki Baksuz, veliki Baksuz. Njemu bi ovako sočno napisao, isklesao u stvari: u ovom grobu trune Baksuz Mile Lune. I to je ovako, ja mislim, za poštovalce njegovog nedela tokom života, ovako, baš, kako da kažem, nadahnuto, kad mu dođeš na glavu. E sad, najemotivnije koje bi dao, to bi dao mom prvom komšiji Radetu Kvaki. Zašto ga zovu Kvaka? Pa mnogo voleo da sluša onoga Boru Spužića, pokojnog Kvaku. On je već otišao, Rade otišao, ali još nema spomenik. A evo ja da kažem javno, da ću ja da mu sklešem na spomenik, dole su na dnu rake ostaci od Radeta Kvake. I mislim da je to dobro. Mislim, to je po meni super. Zašto? Zato što smrt se i odlazak na najsvet drugačije gleda od kad izbačena ova pesma. Duše, Katarakta je to malo zavilo u neke forme, kada ti ideš kod lekara, kako da ti kažu od čega boluješ. Ili kada odeš kod frizera, da ti ne kaže da ti je procvetala kosa. Dehidracija, hidracija, već kako to idem. I opet apelujem, nemojte, molim, ovako, nemojte da pljujete pesmu, vi niste svesni koliko ona nama pomogu.
Thank you.